Čekajte da vidimo, sat i 16. Iskoristimo ovu vatricu da nešto popravim. Ovo, time for repair 45 minuta. Uf. Pa baš je puno. 30 minuta. P, bok te. Razmišljam se u stvari da bi možda ja mogao, ali ne znam koliko će to trajati. Zebancija što nemam can opener. 37% izgubljeno. Ali dobro, sad bar nije toliko problem hranu pronaći. Još smo pojeli da je vruće, lepo. Tako je, čoveče. Vidi, 100% condition. Idi, begaj. O, kad bi još ovaj dan svanuo, bio bi presrećan. A nikako da svane. Aj, poješću i ovaj dog food. Žao mi sad ovu vatru potrošiti, ima još 47 minuta. Šta je još tu mogu? Mogu uraditi jednu popravku, ajde, pa da potrošimo tu vatru, što ja kažem. 45 minuta, ne verujem. Okej, popravio sam. Možemo ići da spavamo. Ajde, jedno 6 sati. Uopšte mi nije jasan taj day-night ciklus. Apsolutno ne. Storm Lantern. Evo vidi, ovo nisam otvorio. Ni ovo. Ni ovo. What? Vladimire, kako si ti ovo promašio? A da, ovo je otvoreno već. U, 21%, 13%. Dobro. I ono tamo je već otvoreno. Aha, vidi ovaj. Bukvalno čekam freaking day. Ništa drugo. Aj možda research da uradimo. Okej, okay, 1 od 5. Još 4 sata nam treba research. Okej, okay, ovo polako umire. Nema veze. Ajde, popit ćemo ovo jedno summit sodu. I onda praktično sve nam je 50% ili više osim kafe. Kafu svakako kuvamo, tako da bi to trebalo da pomogne. Oko bad conditiona. Pa, ne znam šta bi još mogli ovde sad raditi, osim da eventualno potrošim još sat vremena na research ovoga.
Valjda će taman tu malo isinuti ovo sunce. Koliko toliko. Možda još uraditi neki repair, ali da, nemam. Da, nemam ovaj... klota više. Čekaj, ovako ćemo. Probamo tu da prošetamo do nekih kućica. Shit! Naišao sam tačno na vuka. Najme mi samo reći da sam zarobljen ovde. Kako me je odmah skontao. Uuu, brate, pa ovde ih ima... najmanje... 3 vuka ima ovde. Holy moly. Ovo će biti interesantno. Ovo će biti interesantno. Kako odavde izaći sad? Begaj! Šic! Jebem li vam nanu? Čuje mene šic. Ajde ja probam njih da dovučem ovde u stvari. Žao mi sad što trošim... što trošim flare. Hrana. Ovo mleko je dosta kalorično. Evo ga, can opener. Jebem li mu nanu. 10 minuta. Ajde. Mada nisam trebao. Nemoj, Vlado, sad raditi to. Daj dok imaš ovaj... daj, pogledaj ove uglove ovde i... opa! Opa! Mada ova jakna je jako teška, ako se dobro sećam, ali... nema veze, ej. S obzirom da nemamo nikakvu jaknu... ovo je odlično. Treba će nam dosta klota. Na svu sreću ovde ima zavesa. Da se popnemo da vidimo šta ima ovde. Okej, knjiga. Sportski prsluk. Akcelerator, da brže palimo vatru. Ovde nema ništa. Ajmo, Vlado. Pogledaj ove uglove, lako ćeš posle pogledati ove fioke, njih vidiš i u mraku. Ovo mi ne treba, definitivno. Ovo je energy bar je odličan. Mislim da sam sad sve pogledao. Ću mi da pijemo vode. Odma. Nema više. Okej, ovo je uginuo. Nema veze. O, još vodice, a? Nice. Never been so hungry in my life. Još jedne vunene čarape. Mislim da su one najbolje. Vunene čarape. Da su najtoplije čarape koje možete da nađete u igri. Okej, ajde, gladan je, daj da jede nešto. Hajde ovo.
Jebote, pa tu ima jedno tri vuka najmanja okolo. Šeta se. Šta je ovo? Ovo nikad nisam video. Sad ćemo mi da vidimo šta je to. Znam, znam. Nemoj se žaliti, čekaj. Ne kukaj. Opa! Odlično. Opa, vidi još jedan fler ovde. Lepo. Ovo je empty. To sam već gledao. Ništa. Ova vrata ne mogu da se otvore. Nema ništa ovde. E da, ove kuhinske elemente nisam gledao. Što nisam teo da gubim vreme. Sad je problem što... Što sam opterećen. Ne valja ni to. Nadam se da se gazdarica neće ljutiti što je cepam zavese. A neće, nije kući. Ovo sam već gledao. Ovo nisam. Cornflakes. Ajde nešto, ništa ne daš. To samo meni može da se desi. Joj, čoveče. Kako je ono paćenje, a šta je ovo? Mada, pazite, nije ni ovo naivno, u smislu... Pogledajte, mi smo praktično okruženi vukovima. Ako ćemo iskreno. Uopšte nije naivno. Čujem ga kako šeta. Pa da. Jedan, dva... Miran. Tri. Mirni. Nemoj da se zalećeš, bajo. Jer ga ćeš dobit po njušci. Meni će ovde trebati minimum jedan fler da izađem. Ajo, jedan, dva... Ima ih pet komada najmanje. Pet komada najmanje ima vukova ovde. Nije normalno. Uopšte nije naivna situacija, ne znam kako ću izaći. Osim ako ih nešto ne despawnuje. Dok se ja ovde ne prčkam, ne čačkam sa... 0.5, 0.1... Mislim da su... Ček samo... Mislim da su ove najbolje. Worn Wool Socks. Da, ove su not very warm and useless when wet. A da. Ništa, radimo sad ovo. 100%, odlično. Pre nešto da jedem, gladan sam. A šta? Šta je tu pametno? Znaš šta ja razmišljam? Da ja uzmem ona creva tamo što sam ostavio da... A ne, ja, ovo je grape. Stacy grape soda. U stvari jeste on mene malo napunio. Razmišljam se da uzmem taj gac da ih ne sušim, nego kad budem izašao, jako ih je puno ovde, pet komada ih ima. I ovako se oni sporije suše.
Ovo je potrošeno. Ću staviti to ovdje da znam. Ok, imam još 3 flera. Dobro. Da, prvo hoću ovo da vidim, da popravim. Worn. Ovo je bolji. Ovo ćemo da iscepamo. E, ajde da vidimo jakne. 96. Ovo je definitivno bolji. Ali ovo ima bolji rezistans na vet. Doduše, ovo je, kaže, kaput koji se pravi za mornare. Does good job of blocking the wind, but gets very heavy when wet. Stylish. Radi dobar posao kad treba da se blokira vetar, ali je jako težak kad postane mokar. Doduše, kažem, ima 75% rezistans na mokroću. Ali ovo je definitivno, ovo mi je bolji. Osim toga, 96% je, ne moram ni da ga popravljam. Mada, ja ovaj uopšte neću bacati. Čekaj da vidim, 80. Ovo je 94. Ali ovo je bolji. Pazi, mogu ja da obučem i ovo. Ajoj, pogle sad. Pogle sad, ali što sam težak, neću. Pretežak ću biti. Jeste mi protection 19%, windproof bonus plus 6, 13, 6, 19. Isto je. What's the point? Ovaj ću da harvestujem. Da, jedino što sa ovim lakšim mi je brži sprint. Ali sve ovo ostalo je isto. Pretežak ću biti, to me nervira. Jedino mi je to. Ok, gdje mi je sad ovaj... Hteo sam u stvari da ga ostavim. Ček, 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 ček. E, to je to. Ostavit ću ja njega ovdje za svaki slučaj. Ako mi se ovaj upropasti. Actually, ok, ovo je ok. Ovo ću ja da rasturim. Harvest. I rasturit ću ove vojničke. Mada, ko zna kakve su one kad se srede. Možda su one u stvari jako dobre. Ajde da probam ja njih da riperujem. Ajde, sacrifice-ovat ću jedan letter. Možda u stvari dva. Možda ću trebati dva puta da ih riperujem. Da. Nema veze. Aj, baš me zanima samo kakve su. Oh, failed, majke ti. Aj, nemoj više. Pogledaj ovo. All I can think about is food. Okej. Puno bolje. Puno bolje. Jedino što su slabije... Da, jedino što su slabije otpornost imaju na wet condition.
Ali ovo je actually jako dobro. Protection 24, windproof. Da, sam imao brže sprinta, do duše, da. Da, i ja bez veze. Moram repair da uradim na ovima. Evo, onda ćemo mi da merimo. Ajd, sad meri. 09, 09, 30. 92. E, ja ću ipak ove ostaviti. Ove uništavam. Harvest. Boga mi, uzela si mi... kože ovde. Ujebog, zaboravi na hranu. Toliko sam se ovde zablekao da... Sad ćemo nešto da jedemo. Ja bi actually pojeo jednog ovog zečića. Zec, jedva si nešto dao, ej. Čokolada mala daje više od tebe, zeko. Dobro, manje više mislim da sam sredio ovaj... Ovo bi trebalo isto da popravim. Sad je mrak, jebi ga. Čas je mrak, čas je ovako, čas je onako. Anyway, društvo, okej. Ovde ćemo da završimo ovaj recording session. Snimam, pa, sat i 15 minuta, tri lepe epizodice. Dakle, ovo je stalker težina, jedna težina manje od interlopera. Long Dark je u pitanju. Nadam se da vam se dopala ova nova težina, ajde, ako tako mogu da kažem. Znači, ipak, mislim da je razlika između stokera i interlopera samo u tome što daje više hrane generalno. Što, slažem se, okej, nije samo, to je dosta, ali opet... Šta ga ja znam, pogledajte, mislim, šta mi sad sve tu već imamo. Nama fali još samo Heavy Hammer i mi u principu možemo da idemo već na Forge. Okej, fali nam uglja, to da, ali nije čak daleko ni ovaj rudnik. Da, taj rudnik razdvaja Pleasant Valley i ovaj Coastal Highway. Nije čak ni to toliko daleko. Tamo gde smo se spawnovali na početku ovog stalker moda. Znači, pre tri epizode. Ovaj, mislim da je tamo negde ulaz u rudnik. Nije ni bitno. Ovaj, generalno, daje. Daje, baš daje. Opremu... Ja mislim da, recimo, ove rukavice ne možete da nađete u ovom, kako se zove, u interloperu. Da ne možete da pronađete ovu jaknu i onu drugu plavu jaknu, onu marin. Ipak mi je malo velika razlika između stokera i ovog, kako se zove... interlopera. No, anyway, ostanite uz FSKP za kanal, ostanite uz gospodina McKenzie-a i moju malenkost Vladimira, šerujte, komentarišite, generalno podržite FSKP za, znam da u zadnjih pola godine baš nisam na visini zadatka, često smo i počinjali neke stvari, pa nismo ni dovršavali, ni završavali, prosto neke druge stvari su mi prioriteti, ovaj... Iskreno da vam kažem, sve više mi se dopadaju igre ovakvog tipa, sve manje strpljenja imam za igre tipa Prey ili Outlast, što ne znači da ih nećemo nastavljati, ali definitivno sam se umorio od takvih igara. Anyway, da ne dužim više, radim odjavu 3 minuta. Dakle, poenta je da ostanete uz FSKPZ kanal, da ga podržite. Još jednom ponavljam, ukoliko... sam uspeo nekog da zainteresujem za ovu igru, možete je naći na Kingvinu za 16 ili 17 eura, nikako da odem da pogledam i da vam kažem tačnu cenu. Nek bude 16,5, nađemo zlatnu sredinu. Vidimo se u sledećoj epizodi, do tada, arrivederci.